survivala. Da, nastavljamo od malo prije. Sad imam kablama. Wow, špilja! Ok. Tu si bom ja napravili kuću jer... Ful je cool. Kaj mi dalje treba? Eda. Pickaxe upgrade. I idemo u špilju, ljudi. Malo istražiti. Da, treba nam kola jer nemamo ni baklje ni ništa. A već ga vidim tu odmah na početku. Već vidim odmah. Opa. Ideš čuđa. Ok. Dva kola. Kad ćete imat više od mene, javite mi se. Našao sam jednu kuću, i ovce, sve i svašta, tu će biti moja kuća. I špilja, tako čekam se. Pardon, neko napisao pardon. Ok, ja sam tam gdje je ona kuća, ja imam tam prelaza. Čeo bi me. Ovaj to špilju valjda istražili ili kaj. Creeper! U epizodi poslije toga je zabavno. Da, i mi ćemo tražiti dijamante. Tražit ćemo dijamante odmah jer mi se ne da bez dijamanata raditi. Pusti jednostavno. Zezam se. Da, treba, tražit ćemo dijamante, onda kad ih nađemo ćemo opet slivat. Imam dovoljno bude za krevet. O ne, ja imam crkel, moram napisati SPAVN. Šta je bilo? Čekaj, moram se do tebe tepejati. Ajde, kaj si me našao, brzo! Si živ? Ha, si živ? Ja sam, brzo! Brzo, ali nemam za dupu, brzo, tepe! Ja sam. Dobre, gdje sam ja? O ne, ja imam crkel, ja imam 2 srca. Fuck, damn! A dobro, ah crklem nemaju. Gdje ova ima iron show, a ne, ima iron show začarani. Da, vidim. Al ga ne boš dobil. Moram pokupimo stvari. Ok, ti napiši TPA. Jao, ne, ja imam isto crkel. Brzo, te placep! Ok, imam iron lopato. Lijepo, bravo. Ne, crkel sam, pokupi mi stvari. Gdje si? Meni se zaštekalo su se. Fuck, ja mi se zaštekalo, moram kupiti ove stvari prvo. Ali ja si. Wow! Najedem sad. Daj da se TPA-mo. Ajde. Maki, čekaj tvoje stvari. To ne moje... To ne moje, ni blizu. To isto ne moje. To ne moje. Pere je, lopata nikda nisam videl. Jesam ti hitila iron svoj... A jesam da. Onda, kaj dalje? Crafting table, sam ima crafting table. Ja ga nemam. Dobro, to je to. Mal sam još nekaj, ali ne znam kaj.
Kukelj je creeper iza tebe. Gle, začarani zombi. A daj, Ana, pomoć, Bancerakel. Gle, začarani zombi. Ima začaranu opremu. Idem do tebe. Au! O, to, dobil sam začarano. To, ima začarano. Koga? Prsluka. Još sam jedno srce, ima njamo opet crka. I ja. Ja vam crkal isto. To. Ja sad beš. Daj, ta noć je nemoguća. Ja moram iti jesti. Oh. Okej, meni se život je opet pune. Moram se samo paziti. A kaj je ovo? Ne sad. Ne. Sad! Ne! Imam 3 srca. Ja jednu. Zato ne ja učim. Dobro, više nemam jednu. Ja 3. I ja A tu si. Ja sam se tu. barikaderam. Hoću preživjeti bar noć. Shit! Ja si moram kreveta napraviti kako hoću. I kad će ti krevet? Eko. Ha? Kaj? Kaj si rekao? Kad će ti krevet? Pa tako. Oj, ja imam začarano tuniku. Protection 1. Projectile Protection 1. Okej. Jel prešla noć? Ne, ni blizu, ja se borim skeleto, ne. A, pak. Creeper. Oh. Idemo za kebi, tam mi se više sviđa. I zombi! Ne! Zombi! Dobro, došla sam. Tu zabarikaderaj. Daj, ja vam. Čekaj, imam ja dirt, ja bom s dirtom to malo napraviti zida. Okej, s te strane. Sad smo spašeni. Okej, tu bomo pričekali da predaje ovaj. A ja idem sebi napraviti crafting table. Okej. Sada. Kak sam se. Barem imam, tebi treba mjesec. Ja imam 8 protiv flasha. Ajde, daj. Samo ako se otrova. Na ovo sam ti sada dati. Ne, to je moje, da, to je moje. Kako se zove, kaj ti, tu hoćeš. Da nam ti čekati. Ne, 2 mi je dosta. A dobro, gdje mi si da ti trebali. Moramo pričekati do noće. Dolazi dan. Jer tvoja kuća boj malo tepiha. Mogu. Dan. Ja znam jedno foro s tepihom. A, molim. Adnan, Molim, kaj? ja znam jedno foro s tepihom. Bon ti jo pokazal. Treba nam tepih i znakovi. Wow, gled, tu su još. No, ne znam, da imamo... Dolaze! Ne, jak me ubio. Ja se Sprinter. Kaj tu, zakaj gore, aha, na kišu pada, valjda. Ok, zaustavio sam ih, sad sprintaj, gdje si? Brzo sam gore, brzo. Ja idem do skloništa. Ok, ušel. Ja si idem napraviti lopatu, koja mi treba. Hitim ti ja. Da, daj. Evo ti. Ja se hoću puno sad. To te ja pitam, posrkata, potencijala. Pa Sad ti bom dobro. Bar nekaj. Pa i ova moja je strgana, ova Iron Shovel skoro. Dobro, imam
Imam 5. Video zadnji zombi. Vidim. Dobre. A tu spawner ti bog, sad gledaj koliko ih dolazi. To bi trebali istražiti. Strgamo spawnera, dobimo puno XP-a. Ok, Anan, završavamo snimanje. Doviđenja ljudi, lajkajte, subscribeajte za više. Da, ako želite više i tako. Pišite u komentare šta želite da snimamo. Dobro, dženja, bye. Bye.